praktična vremena, praktična žena, pa praktičan i spot. Nadam se da ste uživali, a i nešto korisno i naučili. A evo o intervencijama hitne službe Doma zdravlja izveštavamo vas uredno svakog dana i možete primetiti da je veliki broj intervencija i poziva na koje odgovaraju i stižu u što kraćem roku. Kakva je trenutna zdravstvena situacija i sa kakvim se problemima nose u ovoj službi, reći će nam Dikosava Ujetić, načelnica hitne službe Doma zdravlja, moja gošća ovog jutra. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Diko, evo, ja, kao što rekoh, mi svakog jutra zaista izveštavamo naše gledalce u okviru servisnih informacija o broju intervencija doma zdravlja. Stigli smo do 32 kućne posete, znači intervencija na terenu i 16 ambulanti. Inače, uglavnom je sad u ovih zadnjih dana preko 30 terena, znači povećan je broj. Šta je razlog za to? Pa zbog temperature i... Oscilacije u vremenu, očigledno da utiče na naše bolesnike. Da li su to uglavnom hronični bolesnici? To su uglavnom svi bolesnici, znači i hronični bolesnici, i kardiovaskularni, i psihijatrijski, i astmatičari, i povrede, alergije i... Baš širok spektar, dakle sve što može da se desi. Ima li pojave krpelja, evo, ali za to verujem ne pozivaju. Ima i krpelja, i ujed ose, i ujed zmije, i poremećaj varenja, dispepsije, i svega ima. Uspevate li da odgovorite svim pacijentima na pozive ili tu imate prioritete? Pa imamo prioritete, znači imamo prvi red hitnosti, drugi red hitnosti, treći red hitnosti, znači negde mora, za prvi red hitnosti mora da se izađe odmah, to je znači na javnom mestu, čovek bez svesti, bez disanja, prva koma, gušenje, edemi, znači to je prvi red hitnosti, a nije sve prvi red hitnosti. Građani misle da je sve prvi red hitnosti. Drugi red hitnosti su, neke stvari mogu da sačekaju, recimo hipertenzija, mora isto da se, hipertenzivna kriza mora da se reši brzo, ali u okviru jednog sata. Ne možete odmah, ne možete da izađete i da hoćete, jer pokrivamo veliku površinu, znači... Doći ćemo do tih problema hitne službe. Dakle, hipertenzija i koji su još slučajevi drugi red hitnosti? Pa, razna gušenja koja nisu naglo nastala, i temperature su treći red hitnosti, onda bolovi u stomaku, onda bolovi u grudima, to su prvi red hitnosti. Znači, to je sumnjana infarkt i tako. I, dakle, uspevate da stignete do svih pacijenata? Koliko, kako... Pa, ne možemo, uspevamo, ali nekad i ne možemo, jer imamo samo dve ekipe. Znači, i ne možemo da budemo na dva mesta istovremeno, ali trudimo se. Znači, po tom prioritetu odlazimo i u stalnom smo kontaktu sa pacijentom. Potrebno je da onaj ko poziva da sluša dispečera koje savete mu daje. To sam htjela da vas pitam. Da li je moguće dati neki savet putem telefona pa da se možda reši situacija na taj način i obavezno? Čak ne mora ni da, nekad može da se reši, a nekad trebalo bi da saslušaju u smislu da daju dobru adresu, da daju dobro simptome koje imaju, a ne samo da kažu, pozovu i kažu dođite odmah, evo morate doći, nisam ja doktor i tako. Znači, ipak bi trebali da malo se smire, jer nisu samo jedni, nisu samo oni, znači postoji puno poziva ima i mora da se odredi prioritet, ne možemo u jednom trenutku neka zvone sva tri telefona, tako da to nije zgodno, a razgovori se snimaju, znači nema tu sad neko da kaže mi zauzeti smo, imamo posla, pa a u stvari nemamo, u stvari to je sve se snima, znači i tačno se ima raspored kad je ekipa koja gde, u koje vreme. Dakle, što se toga tiče, izlazite na vreme i prema pozivima i brzini. Na prvi red hitnosti u okviru prvog minuta se izlazi. Koliko često pacijenti pozovu, eto, čisto iz velikog straha, preuveličaju recimo svoje simptome ili vas pozovu samo da bi porazgovarali? Čula sam da recimo pozovu jer su usamljeni. Pa imaju pozovu da bi porazgovarali i onda to nekad rešimo, a nekad ima pacijenata koji ne pozovu, baš oni koji treba da pozovu, pa kažu nekad nije to, proći će i tako. Znači, za bol u grudi
ljudima bi trebalo odmah da pozovu. I da li postoji još neki simptom kada treba pozvati bez razmišljanja? Pa postoji krvarenje i to, ali mislim to isto mora da, ili recimo gubitak svesti, tako to, to je znači nešto što može odmah da pozovu. Bez odlaganja. Evo, rekli ste da pozivaju, dakle, neki pacijenti da porazgovaraju. Koliko veliki broj slučajeva rešite to samo razgovorom? I da li... Pa rešimo dosta, ali mogli bi više kad bi građani malo slušali, jer dosta ima neopravdani poziva, ali opet idemo, polazimo od toga da boje da izađemo, pa da bude, da ne bude ništa, nego da nešto bude, pa da se iskomplikuje. Evo, pomenuli ste da imate, pokrivate veliku teritoriju, je li tako, a nemate dovoljan broj ekipa, pogotovo sad kada su godišnji odmori. Bilo bi dobro bar da imamo tri ekipe, a mi imamo samo dve ekipe. Imamo neka trećeg lekara, ali to je samo u vreme baš kad nema godišnjih odmora. Dakle, vi imate, radite u tri smene, je li tako? Jeste, radimo 24 sata, znači imamo dve ekipe. Za 24 sata imate 16 lekara, je li tako, ili 17? Imamo, od 4. jula ćemo imati 16 lekara, pošto jedan lekar prelazi u drugu službu, ide na specijalizaciju, a znači imamo 16 lekara, od toga 3 lekara će biti na specijalizaciji. Dakle, ni oni neće biti na raspolaganju. Znači, imat ćemo 14 lekara. Imat ćemo, u stvari, od 16 manje 3... U stvari imat ćete 13 lekara koji se dele u 3 smene, je li tako? Jeste, jeste. Uvek mora biti jedan lekar u hitnoj službi. Pa, mislim, mora, znači, imamo 10 ekipa, imamo turnuse gde se radi, znači, 12, 24, 72. I tu, znači, to da bi pokrili to sve, treba da bi jedna bila samo ekipa, znači, treba mi 5 lekara, a za 2 ekipe mi treba 10 lekara, a za 3 ekipe mi treba 15 lekara, da bi se pokrilo to tako. Da bi to radilo u 3 ekipe, recimo, trebalo bi nam 15 lekara. U jednoj smeni? Da bi se napravio raspored za mesec dana, treba mi 15 lekara, ali koji rade neprekidno, da ne budu na godišnjem odmoru, na bolovanju ili tako. Da, a godišnji odmori za lekare su i do 40 dana, ili tako? Ne, oko 40 dana, uglavnom 35, 40. I to se, dakle, deli u više navrata u toku godine? Pa, prvi deo godišnjeg odmora ide 10 dana, po novom zakonu, a posle ovaj drugi može se deliti, a to znači ostaje još 3... Tako da manje više tokom cijele godine vam fali lekara, je li tako? Pa ima li načina da se... Pa postoje neka obećanja sad, vidite, kad bude bilo, bit će. Kad bude bilo, bit će. Jeste. A do tada ćete se vi snalaziti, inače, da li pacijenti osjećaju taj nedostatak lekara? Pa nekad zbog povećanog obima posla mi, znači, formiramo neku ekipu. Trpe lekari ili pacijenti? Ko trpi? Mislim, trudimo se da ne trpi niko, ali znači bilo bi konfornije. Bilo bi konfornije u ovom slučaju, lekari rade duže. Dok vi pozovete od kuće da neko dođe, prođe vreme. Dok dođe neko, prođe vreme i čak i da ga nađete kuće. Za sad nemamo pripravnost, jer to se isto plaća. Problem su, dakle, novčana sredstva kao i uvek i u svemu, je li tako? Osim nedostatka dovoljnog broja lekara, da li imate dovoljan broj vozila? Kakva je opremljenost hitne službe u domu zdravlja? Pa, vozila su, znači, opremljena su nam vozila, imamo 5 vozila. Da li je to dovoljan broj ili vam fali? Pa, to bi bilo... S obzirom na ovaj broj ekipa i ne fali. To bi bilo dovoljno, samo bi bilo dobro da... Da, s obzirom na ovaj broj ekipa, bilo bi dobro da budu zanovljena, znači to su od 2003. donacija Norveške vlade i 2009. Ministarstvo zdravlja Srbije. Ali u principu se vozila ne kvare, za sada služe, je li tako? Pa služe, da. Imate svu potrebnu opremu, potrošni materijali, to kako se snalazite? Imamo, znači svake godine to obnavljamo, neophodno što se obnavlja i tako. Da biste pratili svetske trendove, da biste bili u toku ili tako, imate redovne obuke, skoro ste imali, je li tako? Prehospitalno zbrinjavanje traume, imali smo trenere, odnosno profesore iz Novog Sada, Subotice, i onda su oni održali, znači jedan celi dan je bilo predavanje, i znači to je neophodno radi
tog treninga zaposlenih, to treba da se obavlja mesečno jednom, ali to su neke inovacije na nivou 5 godina, unose se novi protokoli, vrši se revizija tih starih protokola. Može se reći da naša hitna služba, dakle, prati te neke svetske, evropske trendove. Da li su naši pacijenti, dakle, zbrinuti na isti kvalitetan način kao i neki pacijenti na zapadu, gde je, ajde da kažem, bogatije društvo? Pa, približno. Približno. Bitno je da se život spase. Mada imamo, znači, kod nas ima lekar u ekipe, a kod njih mislim da nema. Možda čak imaju i bolje nešto. Da li su onda naši pacijenti u prednosti? Pa, s te strane jesu. Retko gde ide lekar na noge pacijentu. Kod nas to je, kod nas se ide. Znači, svaka ekipa i kod nas je lekar tu. Imamo dosta specijalista. Znači, pre nije bilo specijalista u hitnoj pomoći. Sada imamo 8 specijalista, od toga 6 specijalista je urgentne medicine, pa malo je teška, ali ljudi su vole izazove. Baš ima puno njih koji žele da ostanu. Dakle, to je mesto gde mogu da se onako iskale kao dobri i stručni doktori. Pa jest. Otprilike tako. Upravo zato što se susrećete sa razno raznim situacijama, ali tako, šta su najčešći oblici, zbog čega vas pozivaju? Pa pozivaju nas zbog svega. Znači, zbog gušenja. To su hronični bolesnici, srčani hronični bolesnici koji se trenutno guše. Znači, gde postaje situacija akutna, pogoršava se stanje, onda astmatičari, onda recimo pojav epileptičari, diabetičari. Ali možemo da damo neki savjet, evo, s obzirom da najčešće se, dakle, pojavljuju ti hronični bolesnici. Kako da se ponašaju sad u ovom periodu kada su vremenske oscilacije? Na šta bi pacijenti, oni koji znaju da... Znači, oni hronični pacijenti, oni ne bi trebali da izlaze od 11 do 17 časova, znači, samo u ranim jutarnjim časovima mogu da idu u šetnju hroničari, a da budu, znači, u klimatizovanim prostorijama, da bude temperatura od 7 do 10 stepeni niža nego što je napolje, da bude prostorija provetrena, da se lakše ishrana, znači lakšu ishranu, recimo meso, ribu i neke sokove tečnosti, malo više tečnosti, da uzimaju svoju redovnu terapiju, a recimo ako su hipertoničari, da koriguju terapiju. Sad krvni sudovi se šire, pa može da bude, da nije im neophodna ta doza leka. Eto, to bi, uglavnom to. Kako da se ponašaju, recimo, ako osete, da li postoji neki savjet, recimo, kod visokog pritiska, osim što će pozvati? Pa mogu da pozovu 194, da pozovu 194 i da kažu kakav imaju pritisak, koje lekove piju i dobit će savjet. Da li mogu da urade nešto sami u tom momentu dok ne stigne hitna služba ili kako bi sredili? Pošto je, ja mislim, krvni pritisak je jedan možda od najčešćih hroničnih ovako problema. Pa oni uglavnom imaju aparate, pa oni to merkaju na svaki 5 minuta i tako. Koliko je pametno i dobro meriti svaki čas pritisak, da li? Potrebno je da se meri, ako baš osete neku glavobolju, neku promenu, da mere. A inače, pritisak bi trebalo da se meri stalno isto vreme. Znači, da se ne meri non stop. Ali, znači, dobro, mogu da izmere pritisak u vreme kad treba da uzmu tu svoju redovnu terapiju. I ako je, znači, niži pritisak, ne bi trebali da uzimaju taj lek. Što ne bi trebalo ni da se ukine lek, ni da se smanji doza ili da se preskoči samo za taj termin. Dakle... A mogu da pozovu 94, pa zavisi od vrste leka i od visine pritiska. Dakle, najbolji savjet je pozovite hitnu službu ili ukoliko su mogućnosti da dođu do vas, ako nisu daleko, da onda... Jeste, mogu da dođu uvek. I da dođu. Uvek će biti zbrinuti i... bit će im pružena odgovarajuća, ali tako, pomoć. Jeste, bit će. Da li hitna služba, evo, u narednom periodu ima možda nekih još novih planova ili će biti nekih dešavanja? Pa nešto je, ponovo je aktivirana regionalna hitna pomoć, znači da, pošto postoje okolni domovi zdravlja koji nemaju hitnu pomoć, nego imaju neke dežurne
tako službe, da bi recimo bilo gde da se nalazi pacijent dobio u istom roku pomoć i da bi došla do njega ekipa hitne pomoći u rekordnom roku, onda bi to bilo dobro da se napravi ta neki jedinstveni dispečerski centar, a da budu te ekipe po nekim punktovima i da to, da to bude raspoređeno na nivou recimo Kolubarskog okruga i tako. Evo, propustili smo da kažemo, hitna služba Doma zdravlja Valjevo trenutno pokriva koju teritoriju? Pokriva Divčibare do Debelog brda i dole do pre toga jedno selo, kako se zove. To ne bih sad znala da vam pomogne. Kako se zove. Dobro, dakle, velika je teritorija koju pokrivate i vama bi značila, dakle, dosta ta regionalna hitna pomoć. Vi ste bili samo jedan njen deo. Miličnica ima 50 km. Ne mogu da se setim ono selo da, koje je granično prema, da ne pripada Ljigu. Dobro. Dakle, rekao smo, regionalna hitna pomoć, vi biste bili jedan njen deo ili kako? Pa, to kao trebalo bi da bude u Krušiku, da dole da se to renovira i da pređemo kompletno. Za sad je to sve samo ideja ili je realno ostvariva ideja? Trebalo bi da se ostvari. Ne znamo, ne bi sad... Da ne obećavamo napred. Hvala vam na gostovanju. Nadam se da smo dali neke korisne savete našim gledalcima. Kada da vas pozovu, kako da reaguju i da ne paniče ako situacija nije baš tako dramatična. Ili možda bi trebali da paniče ako osete, kako smo rekli, bol u grudima. Ali tako to je situacija kada se obavezno poziva. Mogu nešto i sami da urade ukoliko dođe do kolapsa, da podignu noge nekom, pa ako taj ne dolazi sebi, da svesti da pozovu 194, mogu da idu malo pored reka, da se rashlade i tako. Evo, nadam se da naši gledalci znaju da je 194 poziv za hitnu službu. Možda sad kad bismo napravili anketu, pitanje je koliko i znaju za taj broj. Pa, znaju. Ja mislim da znaju čim pozivaju. Morate se potruditi. Naravno. Hvala vam najljepše na gostovanju u jutarnjem programu. Mi ćemo pratiti vaš rad, naravno, kada imate neke nove informacije i obaveštenja. Tu smo da vas ispratimo. Hvala.